ste bilo. Što je bilo? Zlo. Ja nemam zlo. Sve to izlazi iz bijesne. Izlazi iz vika. Sve šta sam ti donio? Češ kaže pesmi Can't Buy My Love. Što mi kupiš ljubav? Ljubav se ne kupuje. Sve služa. To nije ljubav. To je... To je drugarstvo. To je... Nije drugarstvo. Nije. Znak pažnje. Jer voliš slatko. Znak pažnje jer volim slatko? Da. Dobro, znak pažnje iz toga. Ništa mi imao samo sa sobom. Pa mogu da znam da mi šarpaš što si izmogla? Pa ne znam ni ja. Kimio. Nisi nešto si rekao. Nisam, majke mi. Činilo mi se da je. To sam rekao. Stavljaš ovo imam, to je. Dala sam, Bože pogledaj, dala sam mi će ciklover mas za oči. Jedno sam ustala i stavila sam sočivo. Ostavila Sofiju na neko na otvoreno sočivo. Sad, da li je to na otvoreno ili otvoreno, nisam mogla da zaustavim oko da plače dva sata. Tri puta sam se šminkala za jednu za drugim. Skinem pa se našla da bude. I ovako. Anita mi stavila. Pa što nisi skinula? Skinula! Ne vredi. Osjetljive su mi oči. I samo ovako krenulo, krenulo, suze. Tri puta sam se šminkala pre žurku. Tri sata. A šta? Da vidim da ti nije još našli. I tu mi je izašlo. Jel? To ti je od ovog sve. Od ovog, verujem, jel da? A dobro da ga operem? A čisti je? Pa neka ga, samo neka. Meni nešto to tako. Ljubio sam se ja i sve gore. Kako si bezobrazan od danas. Ne sviđa mi se to. Ode danas? Da. Kako misliš od danas? Ne sviđa mi se. Kako misliš od danas? Od danas. Šta od danas? Hoću ono... Ono iz Vekija. E, pa tog Vekija mora zaslužiš. A nisi ga zaslužila, dobila si. To je problem. Vidiš kako sam dobro setila, sam ti sam praznan di posiljiv. To sad će sve da se podrazumeva. A dobro, nije lepo da tako sad pečeš. Kako misliš? Pa ne sviđa mi se to. Dobro, da mi pomože, opereš neku majčicu. Ne, to hoću, naravno. Nije to problem, nego neću da tako pričaš, samo deluješ mi, ne sviđaš mi se, tako? Deluješ mi se, ne sviđaš mi se? Ne. Nema skraćivanja. Pustiš me, pratiš me i to je to. Nema da mi skraćuješ nešto. Što ti uskraćuješ? I bilo šta, samo je to. Znači, ne smijem ti kažem šta mi smeta. Smeta mi kažeš šta ti smeta, ali na lep način i kulturno, što ne znači da će da budu usvojeno. Uf. Pa hoćeš toga za kje? Ja sad polagam, počnem da razmišljam s tobom i vidiš šta može, šta ne može, kako je, da ovo, to ja to neću. Neću da razmišljam, hoću da se opustim s tobom. Ne, opusti se. Hoću da ožem. Jesam ti bi samo za jednu stvar rekla. Šta mi je u glavi, a ništa više drugo. I sad sam ti mnogo slatka vidim. Pa ja sam mnogo slatka. Iako imaš to na oku. Pa šta ako imam? Pa kaj, evo da misli koliko sam slatka. Ne vidi se to na oku. Na oku. Niste odadaš od čega. Što čipaš kao, a sad kao, a nema, što to radiš? Me to nije jasno, zašto? Eto, to mi je, po tvojoj teatralnosti je tu, drama. Što kao? Nisam dramila. Nisi da nisi dramila, kao, vidim se. E, dobro, drama je to spravo. Što ne ješ da ti se kažeš slušaj, ti kažem mi stano što. Šta god ti budeš rekao. I šta god budeš odlučio, ja ću shvatiti pored tebe.
opuštenije i slađe. Samo ako ne misliš to. I deluje mi nekako više da si ti. A ja sam prvo shvatila da si, se šalio u početku, samo si bio jako grub. Da, zubio sam te kako sam urobio. Grubo u rečima. Vidi, ja ću ti reći jednu čenicu koju si rekao koju me jako iznervirao. Može. Pa to je. Šta mene briga kad si prema meni bio bolji možda nego prema nekim koji su ti bile daleki. E, vidiš to. A baš je zanimljivo, da. Nije zanimljivo. A što? Zato što nije, to je onda me ne poštoviš. Ne, ja tebe poštoviš. Diraš ono što za kakav sam i onda treba. Ne. I ja kažem, upravo si. E sad ću ja da budem onaj kakav treba. Neću, tako. Ja baš mislim da ti nemaš kompleks i da... Ja nemam kompleks, ja imam kompleks, ali to su nešto. Ja baš ne mislim to. Iako tebe to nikad nisam videla, ali me zajebam. Pa mislim kompleksi, imam kompleksi kad je stvari muško-muško u pitanju čačkanja nešto. Tu imam. Ne, pa... Ovako nemam. Ne, okej, skontala sam. Ali ta rečenica ne treba da ti zađe u žmikuš. Nisam znala da to iznervirala. Iznervirala me zato što si u pravu. I zato što jeste tako. A što ja tebe poštujem? To nema nikakve veze. Ti si meni rekla pravu stvar. U stvari si me opomenula da tako i ne treba. Neću tako. Jer nisi zaslužila da budem takav, a rekao drugi. Jesam zaslužila sam. I odmah mi traži da ja odem da pokažem tome koje je zaslužio. A tako sad pričaš? Tako se osjećam ja. Ne sviđa mi se to. Ni meni, što si rekla. I podsjećaš me na nešto. A nije u redu da tako kažeš? Nije u redu da ti kažeš. Meni je bilo slatko da ti to kažem zato što sam bila ljuta i ljubomorna. Ljubav. Da. Što? Jer imam nešto, jela sam medeno, sad ćeš ti dam. Imam tamo medeno srce. Što si ljubav? Pa ljubomorna su. Što kad si lagana priča? Pa dobro, malo ja to slažem, slagim. Slagim? Šta slagiš? Pa samo sam za tu situaciju, malo. Za nju, a? Pa... za nju generalno, taj? Ne. Ma, ne, mislim, ne znam moram iskreno da ti kažem. Rekla si mi već. Ne ovako, stvarno ne. Nemam to u sebi što se toga tiče. Ali veruj mi, rekla bi ti ja. To mi nije problem. Ne. Problem je što mi ti tu nisi da vidim da se lagar. Eto, to je problem. Nisam da mi žao. E, pa dobro, ali opet se vodim tom rečenicom. Ali ja te nisam slagao. Dobro, meni ja se vodim tom rečenicom. Da si ti meni rekao da tebe to ne interesuje u tom smislu. Ne interesuje me da se pomeri. To. A mi je žao i još uvijek nešto imam tu neku. Što me goreš? A što me goreš neka pera? Da ne kažem to. Pa ne mogu da... Pa ne možeš da me tereš šta ću pričat sa duša. Počinješ da radiš te stvari koje si radila nekom drugima. Znala se šalim. Drugima. Nisam. Ne, kažem ti da ću ti šal zato što... Ne kažeš to baš tako. Ko tu? Ovo. A kad ti cinkariš? Ne cinkari. Ono je slatko. Znaš, ono. Da se navije. Šta ćeš mi? Prećeš iskreno da budeš? Pa iskreno sam zvezdana. Pa nije. Ono, baš sve da ti kažem, pa ti je... Nisi ti mali, pa vidiš ti po meni. Bez nervoza tiša. Pa ne, malo se praviš lud, znaš. Dakle, nisi ja ništa samo pitanje. Pa dobro, ti mene nije baš lepo da tako neke stvari radi se. Nije lepo. I ono si me znam, kao što mater juče rekao u hotelu, to mi je ostalo u glavi, onda sam ti onako, vidiš kako mi je osvara. Ostalo tu, pa smo onda dodatno iz revoltera me rekla to tako. Ko je? Što bi ti ja bila devojka kad se prema meni lepše ponašaš nego prema svojim bivšim devojkama? Ali sad trebalo te uvredi, nego sam rekla to na šaljiv način. Pa nema šta mene... Malo da... Pa to ti kažem, da uspela si.
Zato ću se promeniti. Neću da se promeniš. Mm. Baš sam se umorila. Pa si spavao se? Jesam. Baš slatko. Bila sam gladna i onda sam pojela medeno srce, par komada.